Gledalci, dragi naši prijatelji, dobroveče, dobrodošli. Evo nas u još jednom izdanju emisije Na kafi kod. Večeras, na moje veliko zadovoljstvo, moja pre svega dva velika prijatelja, damu koju ja kući slušam non stop, zbog moje čerke, šta ću kad volim baš nju. Mislim da je ovo njena prva emisija, kako je već Verena, prva emisija, da. Je li tako? Sa moje leve strane, Nadica Demov. Nadica, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje te našla. Prvo da te pitam, jesi udala stvarno? Da. Evo ga, to je dokaz, evo ga. Večeras ćemo pričati malo o tvojim početcima. Pričat ćemo šta se sprema novo i mnogo toga. Mnogo toga da pričamo, tako je. Gledao sam na Facebooku, nisam vjerovao da si udala. Eto, ja sam došla ovdje danas da se ti uveriš. Eto. Da. I gledoci. Inače, ovo je prva emisija kako si onako, da kažemo, već... Tačno tako. Imaš to zadovoljstvo, eto. Da. A sa moje desne strane, gospodin Eljez. Eljez, dobroveče. Dobroveče. A kako si? Mnogo radiš, mnogo putuješ? Pa radimo standardno. Nije sad mnogo, ni manje, srednje. Video sam i znam da si na mnogim pesmama učestvovao i sviraš sa Marijom, Sabirinom, Nadicom. Tako je. Tako da si večeras jedan od specijalnih gostiju ovdje. Hvala na pozivu. Moram da najavim i orkestar fantastičan sa moje leve strane. Gospodin Aleks Nikolić Čergar. Jel može kamera na Aleksa? Aleks? Više nije momčić, mladoženja naš. Nenad Pavunković. Pavunković ili Punović? Pavunković. Pavunković, dobro. Ne smem sad da, kako ćeš ti se prizivaš? To ću te pitam kasnije. Dobro. Gospodin Slova, brat Nenadov. I Igor Šandor. Jel se vidi Igor od mene? Vidi se, evo ga Igor. Dobroveče svima, momci. Se raspoloženi, jeste, kao i uvijek. A dobro. Aleks, ti ćeš poslije malo da pričaš, ok? Budi strpljiv, šta ti je, polako. Znam da jedva čekaš, ali dobro. Nadice, daš kako na početku ove emisije, da te ja priupitam, a kad si krenula se baviš pevanjem? Lepo pitanje, sa mojih 14 godina. Sa 14 godina? U takmičenje sam ušla, tako je. Odmah u takmičenje? Odmah u takmičenje. A jel si, kako si saznala da znaš da pevaš? Mislim, ko je otkrio talenat? Prvi je bio moj otac, koji je rekao, ok, lepo, uzmi daljinski i na daljinski pevaj. Dalje nećemo. I onda sam ja otišla kradom da se prijavim na Zvezdama Granda, on to nije znao. I baš kad sam ja došla na red, moj broj je bio 97. Bila sam tamo među zadnjima. Eto njega na vrata, on došao, kaže, šta ćeš ti ovdje? Pa rekao, došla sam da pevam. Aha, ok, možeš da pevaš, ali posle ovog ideš kući, nema od pevanja ništa. Tako da ja sam bez njegovog znanja otišla da se prijavim u takmičenje. I eto, uspjela sam iz prve, ono baš kako sam se prijavila, ušla sam direktno u takmičenje, ostala u finale i ostalo grantu. Nešto si bila ispadala pa ste vratili? Kako jeste, ispala sam pred finale i onda je bio baraž i onda su me iz baraža vratili u takmičenje. Samo da znaš da ja nikad to nisam glasao, ali kada si ti gostovala i to jest bila u emisiji, ja sam tad prvi put poslao SMS. O, hvala lepo, hvala. Ja znam da su svi naši ljudi to gledali kad si ti bila i baš si onako borila. Bila si do finala? Tako je. I koje si mjesto tamo osvojila? Peto mjesto.
Peto mesto? Da. I od tada si već počela te zgađaš ili si pre toga nešto te zgađao? Ne, pre toga nisam imala svirke, počela sam posle godinu dana, sa 15 godina sam već počela ono, da radim aktivno. I bolje što je tako, bolje što nisam počela odmah jer nisam bila ovaj, baš zrela toliko da mogu da krenem sama da putujem i da radim i tako to. Eto. Dobro, koliko si pesama bi snimala? Joj, sad si me zatekla. Mnogo. Ne znam, mislim da je 9. Prebrojat ćemo ih posle, mislim da su 9 pesme. Čekaj, pa znači imamo već jedan album? Imamo, da, do godine ako Bog da. Eto, snimit ćemo i taj album. I normalno nove pesme bit će uz to. Znači, bit će novi pesama. A znam tako. Da je Eljez uvijek na tvojim pesama. Naravno, bez mog brata Eljeza ništa. Ima jedna pesma s kojom ćemo večeras i početi. Tako je, tako je. Pa ako možemo odmah za naše gledalce tu pesmu. Možemo, može. Ajmo odmah, ajde. Ajmo. Na večnu bol osudila.
Bravo, bravo. Bravo, svaka čast. Kako dobra pesma, to nisam ja. Ko je radio ovu pesmu? To nisam ja. Saško Nikolić i Steva Simonović. A, Saško i inače, to je ekipa koja radi, Eljez je tu. Inače, ova tvoja zadnja pesma, ista ekipa. Ista ekipa, tako je. Mora biti tvoja ili Božija, ali tako? Tako je suđeno. Tako je suđeno. Tako je suđeno. Da. Tako je suđeno. Nenade, jesi čuo? Inače, možeš da mi pričaš malo kako je to bilo u tom takmičenju Zvezde Granda? Si imala tremu, jel si se plašila nečega? Svi koji su pratili uvek su mi pričali, joj, zašto dete radiš uvek tako sa rukom? To je nekako bi bilo ono, da izbacim ono iz sebe tremu i sav ono bes i ne znam više šta, jer ja sam imala samo 14 godina ispred kamera i onoliko ljudi i opet to mi je neko prvo iskustvo sa kamerom i scenom i onda stvarno nisam znala šta ću i gde ću pre. Ali iskreno, mnogo je stresno bilo, svi koji su gledali su znali. Uvek sam ja bila ona zadnja koja ostaje na proglašenju kada Popović govori ide dalje, da. To sam uvek bila ja zadnja. Da. I zbog njega sam doživjela taj stres, ali dobro, Bože moj, sve ima svoje, tako je to moralo da bude i tako je suđeno. Da. Kako sam upakovala ovo, kaže. Svaka čast. Ali zaista, morati čestitam, zaista si to podnijela onako pravo, još sa 14-15 godina. Sa 14 godina, tako. Svaka prvo iskustvo, odlično prošlo. Kaži mi, škola u to vreme i takmičenje? Joj, to je bio opšti haos, zaista. Morala sam da uskladim i školu i takmičenje. Ali sva sreća, moj direktor, koga ovim putem pozdravljam, je bio uz mene do kraja takmičenja, zaista ja sam otišla tamo i govorila im, to takmičenje traje 9 mjeseci, sve zavisi kad ću ja da ispadnem. Da. Ja sam bila iskrena jer nisam znala dok li ću da doguram. I dogurala sam do kraja. 9 mjeseci nisam uspjela da idem u školu i u takmičenje, da to sve nekako u takmičenje, to je sam morala da odem, ali u školu ne. Tako da su imali razumevanja i zaista su mi mnogo pomogli što se toga tiče. Inače, kod tebe, koliko sam primetio, brat se bavi pevanjem. A ne znam, oba braća, obojica. Obojica? Da. A čekaj, ja sam mislim da samo ovog malog. Ne, imam još jednog starijeg brata. Znači, vi si inače muzička porodica? Muzička porodica. Tata je se bavio pevanjem pre. Burazer stariji neće da se bavi pevanjem, ali zato mali će da ubija. Jeste. Samo da poraste još malo. Jeste. Baš mi je onako drago. Vidio sam gostove na nekim emisijama pre, da. Da, emisijama i spotovima nekih kolega tamo. Jeste, pre, da, sad ne. A hoćeš da izabereš ti pesme, da izaberem opet ja? Pa ne znam, može. Neki izabere. Njega smo večeras tu doveli da on samo bira pesme. Dogovoreno, izvoli. Koji će opet sad? Ajde, nešto dobro, izaberi ti. Nešto dobro. Nekretnine, ajmo. Inače, mi ovdje u Beču žudimo za tim nekretninama. I jao, ne, tvoj spot na kraju izađe napolje. To su svi zapamtili, ako mi veruješ, znači svi su zapamtili pesmu zbog toga. Da, izađi napolje. Da, to je, znači... Ja kod nas na televiziji, inače, gledam sam više ono, izađi napolje. Nije ti bilo ništa jasno, jel? Nije, bilo je malo pojačeno, mislim, žena mi je rekla da izađem napolje, okej. Okay. Ja ću polako, ali dobro. Ajmo. Sveći samo spot. Ali može? Idemo. Ajmo. Neću da se foliram, tuđe ne diram, svoje nikome.
Bra, svaka čast. Kola nekretnine i izađe napolje. Izađe napolje, tako je. A kaži mi, jel te smeta to što te porede negdje sa Aleksandrom Prijević pa se po novinama pisalo sve i svašta? Pa neka ih, nek pišu. I treba da pišu. Pa i treba da pišu. Ne znam ko je govorio, piši šta hoćeš, samo slika da bude velika. Tako je, ja sam to rekla. A kakve je sad tvoje odnose među tebi i Aleksandre? Sasvim okej. Okay. I to je, eto, to je da, ljudi, to. Da ljudi znaju da ljudi znaju da ne bude druge priče. Da ne bude posle da, eto, tako je. Se piše se i svašta. Nego, kaži mi, gde ćeš ti živjeti od sad? Hoćeš u Beču ili u Srbiji? A što to tebe zanima, Žile? Pa vidi, ne na samo igra fudbal stalno. Dobro. Pa nemoj da ga odvedeš, molim te. Nemam sime da igram fudbal. A, okej, okay, onda ću da pređemo ovde da živim. Pa, molim te, nemam sime da igram fudbal posle. Fali će nam uvijek jedan. Naravno, bit ću u Beču ovde. To mi je baš drago. Tako je. I imaćemo Nadicu uvijek u Beču, tako da, dragi naši prijatelji, ako želite da angažujete i Nadicu i ovaj orkestar i sve nas kompletno, javite se nama i doćemo. Na broj. Da. Na ekranima. Biću na ekranu, da. Da. Ne znam, ova pesma Lošije nije on za tebe. Da. Mnogo dobra pesma. Hvala puno. Mnogo dobra pesma, također isti tim ti je radio. Tako je. E, ne znam da li možemo da preslušamo tu pesmu, pošto kod mene se to kući sluša dnevno 16-17 puta. Može, što da ne. Ođe mi u škole, Lošije. Može, što da ne. Ođe mi, momci, može. Može da pesma. Ajmo. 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 Lošije nije on za tebe. Lošije nije on za tebe. Svi mi redom govorili, nikog nisam poslušala, samo srce jer te voli. Nikog nisam poslušala, samo srce jer te voli. Života moga da prepuknem sva od bola, ostaću za uvek tvoja, to je moja i samo moja volja. Po cenu života moga da prepuknem sva od bola, ostaću za I'm
života moga, da prepuknem sva od bola, ostaću za uvek tvoja, to je moja i samo moja. Dakle, bila je to jedna fantastična pesma, Lošije nije on za tebe. A sa nama večeras, dakle, zaista legenda, Aleks Nikolić Čerger. Aleks, dobroveče. Dobroveče, Žiko. Šta se sprema novo kod tebe, šta se radi? Hvala Bogu, sve se sprema, radi se nova ploča. Kada to očekujemo, kad će to biti spremno, gotovo? Uskoro, biće. No, sljedeće misije biće. Reci mi, gde se radi, šta se radi, ili ima neko gostovanje? Ima gostovanje, radi se po širom sveta. Tako i treba. Eto, kao što vidiš, sa nama je moj orkestar i tako. Hoćeš da izabereš jednu pesmu večeras? Ajde, za tebe nešto. Pa neka Nadica neka je izabere. Neka ona izabere. Da izabere Nadica pesmu? Može. A ti da sviraš onako improvizaciju da to bude pravo? Može? Pa išće, probam. Ajde, pokušajte nekako. Yeah.
život mi je robija i zapjeva to. Al' tako je suđeno, mogu ja biti tvoja ili Božija, jer bez tebe život mi je robija. Bravo, momci, bravo, svaka čast, tako se to radi. Moram biti tvoja ili Božija. Inače, je li ovo za Nenada? Da. Kratko svaka. Jasno, tako je suđeno, sve kaže u pesmi. Kaži ti meni, jel su tvoji odobrili ovu vezu? Vidim da si zaprošena na način koji još niko nije to učinio. Naravno da jesu i oni mnogo vole Nenada Zajsa. Da nije tako, ne bi bilo ovako. Da. Način na koji je Nenad to uradio stvarno je genijalno. Ja sam ostala bez teksta, stvarno. Ja sam se skroz izgubila, nisam znala šta da kažem, samo sam plakala ko luda. I mislila sam da sve sanjam. Rekao, čoveče, ovo je kao u filmu. Da, da. Zaista je stvarno se potrudio da to bude genijalno. Nenad je svaki čas. Aplauz za Nenada, zaista. Napravio je, ne mogu da pustim snimak zato što snimano telefonom. Znači, helikopter je bio, tako? Helikopter je bio u pitanju. Imaš ti snimak? Da, ima kod Željka. Ja mislim biće da ćemo jedan pogledati i snimak na televiziji. Tako je, bit će, pustit ćemo, što da ne. Ćao Željko! Danke, sa srećom! Danke! Još ja vidim svi sa sredili, reko, možda znaš... Sa srećom! Sa srećom! Da ste živi, zdravi! Brak ne bili, nisam srećom! Hvala kume! Hvala! Uvek sam tu! Hvala ste živi, zdravi, hvala što ste deo svega ovoga! Hvala vam, pamtić ovo, dok sam živa kume! Hvala, hvala. Ti ste kraljevi. Mala puno. Ćao, hvala i tebi. Ajde da nas hvala i tebi. Sve zajedno. Joj, Bože. Izvini, mislim si me poljubio. Ajde, da vidimo. Uspio si, ja? Čekaj. Stobi. Udala sam se. Hoćemo na slike. Gotovo, gata. Ajmo jednu sliku. Sazav njegova ili Božija. Joj, Bože. Stani.
premijerno. U emisiji tako kako je Nadica demo zaprošena. Svaka čast. Nenad je zaista to odradio fantastično. Jeste. Ima mnogo pesama koje ćemo večeras pevati. Koliko će godina živjeti? Može. Može. To malo čas nešto pevušio tamo, pa je to meni nekako... Može, ajde. Postalo... Možemo ovako sa dečke malo za dušu. Ajde. Može. Ajde. Ajmo, kolege. Thank you.
bravo, svaka čast. A, dragi naši prijatelji, ono što je najslađe, to su najlepše reklame. Dragi naši prijatelji, nakon reklama, evo nas ponovno uživo sa vama. Moja draga prijateljica Nadica je dalje tu, nije otišla nikud, dobro. To sam, ne brini. A šta se sprema novo, šta da nas očekuje, za kad i zašto? U septembru ide nova pesma i novi spot, nešto malo drugačije. Čućete, vidjet ćete. A tokom sezone treba da se radi, baš to. Da se naradim, pa malo odmor i onda nova pesma. A gdje planiraš na odmor? Gdje planirate, ja se izvinjam? Joj, ne znamo još. Dogovaramo se još šta, kako, dobro. Gde. Dobro, hoće biti neka dvojka prava onako za nas ili ćeš ostati dalje, da kažem, nekom svom fazonu? Vidjet ćemo. Pa dobro. Čućeš. Čuće se. A, ima jedna pesma koja je zaista... hit na svim veseljima, traži se i kod nas na televiziji, non stop, Zabranjena ljubav. Tako je. Svi su protiv nas. Svi su protiv nas. A večeras nam ne može niko ništa. Niko. Ne može nam niko ništa. Ajmo, smo dobro pesmu. Protiv nas, tuga ima
Dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji, eto dok Nadi se popravlja šminku, sa nama je zaista čovjek koji je postao senzacija i kod nas na televiziji, također i putem interneta, čovjek koji peva Afrokolo. Inače je naš drugi prijatelj Hari Lemo. Hari, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, dobroveče gledalci, dobroveče You Planet, drago mi je. I meni je drago što si večeras tu, zaista jedini crnac koji piče srpski, svaka čast. Tvoja pesma je zaista prošla fantastično i traži se i pravi je hit. Jel spremaš nešto novo? Kad će ove nove pesme? Novi pesma dolazi uskoro. Ja pričam za moj producer. Je bi inače Cuki Tom producent, je li tako? Da, to je to. Da, kaži mi, ili ima nastupa, kako ljudi reaguju na tvoje pevanje, na tvoj spot? Pa, ljudi, one... Možeš na nemačkom, ako ti imaš. Može na nemački. 50-50, 50-50. Pola-pola? Pola-pola, da. Einige sagen, es ist lustig, also einige finden es gut, feiern das Lied richtig, aber es kommt gut an und ja. Pa, dobro, meni se čini da je pesma postala hit. I svi je traže, i svi ljuskaju s tu pesmu. I gledam da na internetu deca puste Afrokolo i ljuskaju. Je li ti drago za to? Da, to je novi hit jer to je interesant i novo. To je malo mix sa Afrika i Balkan, malo mix sa kultur. Da, se je interesant. Inače, ti si rođen ovdje u Beču, ili? Da, na Beču, da. Sa nama također i menadžer Harija, Goranče, dobrovečer. Dobroveče. Ti inače pratiš njega uvijek, je li tako? Da. Rekao sam da će postati pravi hit i senzacija. Jesi. Zato što je nešto drugačije, nešto što ljudima onako privlači pažnju, Harija je postao pravi hit. Ti si menadžer, je li ima nekih tezgi? To mene zanima. Ima. Malo to je, malo senzacija u Beču, pa ima, borimo se, ima. Znači, posla ima, Hari je na pravom putu. Jeste. Kaži mi ove dve nove pesme. Jeste, tu, kažem ti, Cuki Ton produkcija. Treba uskoro da izađe samo da se završi nešto oko spota. Nešto oko dva spota i nadamo se za par dana treba da izađe. A spotovi su snimeni već? Snimeni su, ali nešto ne paše, malo da se promjena, mala promjena, nije tu nekakvi opasni problem, zato kažem da par dana treba da izađe. Ja predlažem da mi preslušamo Harijevu pesmu, Afrokolo, a sad ću ja ovo sve da pomenem, da mi malo napravimo atmosferu za Harija. Harija, si spreman? Može. Ajmo. Afrika i Balkan, gdje je duša za muziku? Rešemo kolo afro-srpsko i vlaško, balkansko. Afrika i Balkan, gdje je duša za muziku? Rešemo kolo afro-srpsko i vlaško, balkansko. Dođi vamo. Danas i sutra plešemo afro-kolo. Hajde opa. Plešemo dugo, a ne samo kratko. Afrika i Balkan, bije duša za muziku. Plešemo kolo afro-srpsko i vlaško, balkansko. Afrika i Balkan, bije duša za muziku. Plešemo kolo afro-srpsko i vlaško, balkansko. Heute Bruder, glaub mir Bruder, heute läuft einfach alles aus dem Ruder. Afrika und alle Balkanstaaten, Österreich, Deutschland, wir lassen es krachen. Es ist 2018, das ist mein Jahr, denn jeder hört Afrokolo auf Ottergänger Straßen. Egal ob schwarz oder weiß, jeder tanzt zu dem Hit. Ob arm oder reich, jeder fühlt die Musik. Afrika i Balkan, bije duša za muziku. Lešemo kolo afro-srpsko i vlaško, balkansko. Afrika i Balkan, bije duša za muziku.
Лешемо коло афросрпской влашко, балканско. Церни каже, церни каже, что сокриеш, дочи шта е? Все люди кажу, хаймо, хаймо, хайде далее, далее, далее. Афроколо, афроколо, доко санги са номоло на коло. Афроколо, афроколо, доко нинги за толо на маколо. Африка и Балкан, бие душа за музику. Лешемо коло афросрпской влашко, балканско. Африка и Балкан, бие душа за музику. Лешемо коло афросрпской влашко, балканско. Africa e Balkan, bie dusha za muziku. Lešemo kolo afro-srpsko i vlaško, balkansko. Africa e Balkan, bie dusha za muziku. Lešemo kolo afro-srpsko i vlaško, balkansko. Baš tako, dragi naši gledalci, dakle, bila je to pesma Zabranjene ljubavi, više Zabranjene ljubavi nema. Nema. Svi znaju... Ostala je samo pesma. Pesma moja, da se pamti. Svi znaju sad za koga si verena. Tako je. Kad će biti svadba? Do godine. Do godine? Do godine. Pa nešto sam mi to odužili sad do godine. Pa nije, vidjet ćeš polako. A kaži mi, jel ti neko pomaga u karijeri? Onako, baš, da si nekome zahvalna. Da kažeš, njemu hvala. Pa iskreno, od kolega ili? Bilo ko. Pa svi, tata, mama, sve kolege, ko. Starije, uglavnom Snežana, Verica, Ljuba, Šaban i tako. Moje drage kolege koje volim najviše. Uvijek su mi govorili, sine, samo polako, karijera je pred tobom. Samo slušaj, nemoj da praviš neke greške u životu. Biraj prave pesme koji tebi leže i put je pred tobom. Tako da uvijek su bili tu da mi kažu pravi savjet i nikada se nisam naljutila, naravno. Ja sam mlada i treba da učim i učit ću do kraja života. Tako da, eto, svima njima sam zahvalna. Naravno, moji roditelji su uvijek bili tu. Sine, polako, nemoj da žuriš. Najviše tata. Da. Tako da, svi su mi pomogli, zaista. Ja znam kada si počinjala da je tata išao s tom na... Jeste. Jeste, prvi godinu dana je tata bio sa mnom, on mi je bio najveća podrška i eto, zahvalna sam mu do kraja života. A snimila si, koliko si rekla, 8 pesama? 8 ili 9, ne znam. Izbrojat ćemo posle, pa... Da. Kaži mi, koja ti je nekako onako najdraža? Zabranjena ljubav. Zabranjena ljubav. Jeste. Postoji još jedna pesma koju si ti onako baš dobro ti legla. Najlepša, tako nešto? Najlepša jeste, da, tako da. Je, da. Pesma je zaista fantastična. Isto moja pesma, da. Ti znaš da kod mene emisiji se peva isključivo dvojke? Znam. I dvojke obožavamo svi mi. Znam i ja obožavam isto. Još kad popijemo po neku... Dobro, večeras smo kulturni, večeras pijemo samo vodu, sokiće i tako to. Desimo zbog televizije, ali inače... Tako je. Inače, će biti? Privatno nećemo o tome. Hoćemo neku dobru dvojku. Može. Da ti izabereš. Može, što da ne. Jel, zaista Nadica je dama koja peva sve pesme. Peva brze, peva spore, peva dvojke. Znači, kad je Nadica na vašim veseljima, zaista je pravo veselje. Tako mogu da kažem. Hvala puno. Ajmo. Koju ću pesmu? Samo njega sanjam. Ajde. Samo njega želim. Ajde. Ajmo. Nadica, jesi spreman? Ajde, idemo. Majko mila, što ga budu
želim, samo s njime hoću sudbinu da delim. I zato te molim, shvati majko mila, samo bi sa njime uvek srećna bila. Dakle, jedna fantastična pesma. Nadam se da uživate večeras, dragi naši gledalci. Eljaz, imam im par pitanja za tebe. Kaži mi, ti si svirao, to je sviraš, sa Marijom, s Marijom Šerifović, Nadicom, Slađom. Bio si na koncertu Marije Šerifović? Yes. Na Koševu, kako je bilo? Fenomenalno, fantastično. Koliko je bilo ljudi, otprilike? Teško pitanje. Ne zna se. Pa bilo je sigurno oko 30.000, 40.000. To je bilo na stadionu... Koševu. Da, tako. Da. I sad mi kaže, s kime je najteže raditi? Ko je najzahtevniji od svih njih? Pa vidi, uglavnom su svi zahtevni, ali nema problema što se tiče toga, svi smo dobri u našem poslu, tako da ok je sve. Znači, ali mislim da zaista ti radiš i nekako i pop muziku i ove naše, da kažem, orientalne. Gdje se bolje snalaziš? Jezda si ti majstor u svom zanatu. Pa postalo mi je sve jedno. Znači, gdje god da odem da sviram, uvijek se trudim da to najbolje odradim. Tvoji planovi, hoćeš snimiti nešto svoje? Da, uskoro moj prvi instrumental koji će se zvati, samo sekundu. Hajde, to pogledaj u telefon, bez telefona ništa. Bez telefona, živo. Da. Zemljotres. Zemljotres? Da. Biće pravi zemljotres. Nadam se. Kada čekamo to? U septembru. U septembru. Zaista sad kreće ova sezona, svi ovaj, radimo, neko se odmara, neko radi, ali dobro. Svi radimo, nema odmaranja. Pa dobro, kod vas muzičare tako, mi ćemo na more, pa što Bog da. Blago vam. Ja moram da pozdravim i prelepu Pink salu, gdje se večeras nalazimo, Šmalva štrase broj 4, Gerzdorf bei Wien. Broj telefona za sve informacije na vašim malim ekranima. Također i jednog od naših sponzora, a to je Krediti Strujni. Može njihov logo? Kolegi iz režije, može odmah. Dakle, Strujni krediti. Ajde, daj logo da bi ja mogu da pročitam, majke. Dakle, krediti za sve zaposlene u Austriji. Inače, nalazi se gospodin Dragan Struja u 7. Bečkom i cirku, Schottenfeldgasse,
broj 30 do 15, a telefon je 0664-1800-200-00. Dakle, sve to vidite na vašim malim ekranima. Kako znam kad vidim ekran? Sve znam. Ima jedna, morate pitam, kako stojiš sa ovim pesmama, umalo da napravimo haos, ali dobro. Kako stojiš sa ovim pesmama, Vide Pavlović, ko ti je bio uzor? Čekaj, to li ti nisam pitao, kad si krenula da pevaš? Pa iskreno, prvo je bila Ceca. Ja sam mnogo volila njene pesme i samo sam slušala njene pesme i sve sam njene pesme i pevala u takmičenju i od Zorice, naravno. Ceca i Zorica su bile tu uglavnom, sve sam njihove pesme pevala i Silvana Armenulić, naravno. E sad, kako je vreme, jel, proticao, ja sam nekako si, odlučila za Vericu Šerifović. Eto, zaista, i Vidu, naravno, njih dve, eto, njihove pesme najviše i volim i to i najviše pevam na veseljima, tako da, Verka i Vida, naša pokojna. Pa dobro, nekako, si mi volimo Vidu. Tako je. Kaži mi, zaboravim da te pitam, kad si bilo takmičenje, je li bio one žiri isto, pa su bili komentari ili... Bili su samo komentari, nisu glasali, publika je glasala putem SMS-a i zaista je mnogo bolje takmičenje bilo tada nego sada, iskreno. A šta misliš ti, kakva je sad atmosfera na estradi, pošto čuo sam da neki rade fiksno, neki ovako, neki onako? Pa uglavnom grandovi pevači svi rade fiksno je sad. Za druge kolege ne znam, ali kod nas je sve fiksno i nekako je to najbolje. Da te ne boli glava, naši menadžeri organizuju sve. Naše da dođemo, da otpevamo, da odradimo i odemo kući. Uzmete bakšiš, uzmete... Ne, nema bakšiša. Nema bakšiša, nemoj da ljudi misle da uzimamo bakšiš. Ne, sve fiksno radimo ljudi, fiksno. Dobro, tako je vreme danas, moderno. Tako je, nova pravila. Lepa pesma, Vidino, nešto izaberi ti. Može, što da ne? Sad ćemo slušati. Ajde. Kolege će da izaberu. Aleks, ajde izaberi ti neku Vidinu pesmu. Može, ajde. Sve vidali u životu za tebe, ti za mene. Mili Bože, što ne čuvaš, što ne čuvaš za ljubljene. I na onom drugom svetu naše duše nek se jedno, dvoje.
baš tako, dakle, volilo se jedno dvoje Nadice. Imamo toliko vremena da se oprostimo od naših gledoca, da se zahvalim puno. Hvala i tebi također. Znam da ćemo se sad gledati više u Beču. Naravno. Znam da ćeš biti uvek za našu televiziju, za nas. Kako da ne, naravno, na tome. Uvek. Mnogo smo pričali o ovoj emisiji, ali znam da mnogo radiš, znam da si po celom svetu. Jeste, jedva smo se izdogovarali. Da, hvala ti što si odvojila vremena. Hvala i tebi također. Još jedan put za kraj, šta se sprema, da ako je neko zaboravio? U septembru nova pesma, novi spot, čućete, vidjet ćete. I da znate da je Nadica udata. Od juče. Enize, hvala ti puno. Znam da si doputovo iz Srbije, je li tako? Tako je. Došao si iz Srbije za emisiju. Hvala ti na tome. Hvala tebe na pozivu. Očekujemo i tvoj novi spot. Tako. Sve novo. Dragi naši prijatelji, hvala svima vama koji ste bili večeras uz nas. Mi vam svima želimo laku noć i prijatno. Laku noć i prijatno.